da Srbija polako ulaskom u tu Evropsku uniju gubi svoj suverenitet i više ne možemo da odlučujemo o sopstvenoj sudbini. Ja znam da u ovim predizbornim skupovima, kad vam dolaze stranke i kad vam se obraćaju, to su obećanja levo, desno, ima sve da vam naprave, sve da vam bude savršeno, da vam kaže mi smo ozbiljni i odgovorni ljudi. Mi vam nećemo obećavati takve stvari, jer vi sami znate da je to jedan cirkus od koga nema zaista ništa. Mi vam govorimo o suštini. A ta suština je sažeta u toj reči sloboda i ta reč suverenizam u stvari je kad si svoj na svome, kad sam odlučuješ o sebi, o svojoj porodici, o svojoj državi, kad ti ne odlučuje neko drugi za tebe. Od 5. oktobra na ovamo nudili su nam kule i gradove, samo mi da uđemo u tu Evropsku uniju, ne moramo ništa ni da radimo, ni da se brinemo, neko drugi će da nam sredi, da nama bude lepo. E sad kada ovo ovako čujete, jeli zvuči malo blesavo, kao da pričate novogodišnje priče maloj deci, ali mi smo bukvalno bombardovani preko 20 godina ovim besmislicama. A u stvari sada vidimo jasno da iza Evropske unije, posebno na Balkanu, stoji nemačka kolonijalna politika. Nemačkoj treba jeftina radna snaga i ta jeftina radna snaga, zamislite, smo mi. Lepo okrenete se oko sebe, pogledate i svoju decu, i svoje komšije i prijatelje. Oni su nam ovde zato što njihovoj industriji treba 400.000 radnika svake godine. I to vam Švaba lepo kaže u lice, s njima nema mnogo uvrtanja, jel? Švaba vam kaže šta hoće. E sad je pitanje, a zašto naša vlast preko 20 godina ide tim putem i zbog čega smo postali jeftina radna snaga za nemačku industriju? I to nije samo Srbija, ceo Balkan, uključujući i Rumuniju i Bugarsku i Grčku, koje su kao u Evropskoj uniji, ili recimo Hrvatsku i ceo ovaj drugi deo. Znači, ceo ovaj prostor je nemački prostor. To ne znači da tu nisu Britanci, oni nam nikad nisu ni bili prijatelji, niti će biti, ili Amerikanci. Međutim, Švaba upravlja ovde na dnevnom nivou. Kontroliše političare u svim zemljama na Balkanu. E sad, kod ovih obećanja šta će koja vlast da uradi, pa jedni će da vam izgrade ovo, drugi će da urade ono, na kraju postoji jedan parametar po kome se meri uspešnost vlasti. A taj jedan parametar je da li nam deca beže iz zemlje ili deca ostaju ovde ili se vraćaju. Naša deca beže iz zemlje. Srbija bukvalno nestaje pred našim očima, čovek po čovek, porodica po porodica, dok nas ovde više ne bude bilo. I to bežanje iz zemlje je jedina i najbolja ocena vlasti. Jer kada vlast da radi dobar posao i uređuje Srbiju, onda je život ovde dobar, pa nam deca ne beže iz zemlje. A deca beže iz zemlje već preko 20 godina. Mi smo pametni, odgovorni ljudi, vredni ljudi, samo nemamo sistem. E to je ono što vam mi nudimo. Da napravimo sistem. Sistem koji će biti jednak za sve, u kojem će svaki pojedinac moći da se ostvari, a ne partijsku državu. A partijsku državu nije napravila ova vlast. Ne znam da li ste zaboravili, ali ona vlast 90-ih crvena i ona žuta posle toga i ova crna sada, sve su pravile partijsku državu. Treba nam ta odgovornost, treba da nas vode najbolji. I ovi pritisci koji nam dolaze sa strane, jedino ako smo jedinstveni, možemo da odbranimo Srbiju. Znači, i vlast i opozicija bi morali da imaju konsenzus, dogovor, oko najvažnijih državnih i nacionalnih interesa. Jer jedino tako, zajedno, možemo da se odbranimo. Prema tome, ja vas pozivam da tog 3. aprila izađete na birališta, zaokružite broj 10 suverenisti, mi vas nećemo izneveriti, mi ćemo sačuvati Srbiju za nas. Ova politika EU nema alternativu, to jednostavno nije u interesu Srbije. Za nas samo Srbija nema alternativu i za nas Srbija nije na prodaju. Hvala, Zaječarci.